Samo tiše. Nina, objasni nam svoj odnos sa Slobom Radanovićem. Daleko bilo. Daleko bilo. Tebi je sve daleko bilo, a nikad bliže. Daleko. Ajde da čujemo sada ovo čemu se priča. Neko od vas. Ništa, strogo poznajem, pa bila sam... Ajde samo tiše, ne čujem Ninu, pored mene sedi. Ništa, mi smo imali strogo... Strogo poznajem. Jače pričam. Okej, za drugari! Dajte da čujemo Ninu, molim vas, gospod. Ne znate kako mi srce lupa, ozbiljno osam. Ajde, ljubo, srce poslije. Ne, ozbiljno, ništa, samo kad je ovo bilo za Pinkove zvezde, on me uzeo za spot i ništa više od toga nismo imali. Čak mi nismo tamo ni pet rečenica... progovorili. Da li imaš njegov broj telefona ti? Izbrisala sam. Slučajno. Zašto? Kad je bilo... Inače, odmah da se... Polako, zbunila se. Ja sam bila sa momkom u Beogradu i trebao je da mi nađe hotel i to. I zato mi je dao broj telefona jer ja stvarno u Beogradu ne mogu sada se snađe. Baš si našla Slobu Radanovića od toliko... Pa za spot. Za spot je trebalo. Za spot je trebalo da se snima uveče u jedan sat. Što snimaš spot porno, ti snimao jedan sat. Ne, ozbiljno, zato što je taj kafić, zato što je bio u pitanju kafić jedan poznat, sad sam zaboravila kako se zove. Nema potrebe da rekao. Uglavnom, i on je valjda to iznajmio, da to bude, znači, snimalo se od 1,5 do 6, tišina lažove, ili ćeš da lajiš. Dobro, pusti sada, Taru, priča to. Tara, sam priča. I onda su oni iznajmili to od 1,5 do 6, to je bilo njegovo tu i to je to, ništa više. Znači, 4,5. Na setu ste bili svi. Da, svi smo bili tu, bile su tu devojke koje su igrale, 4 njih, ja mislim, da tačno se vidi u spremu. Ima jedna ovdje, nema jedna. A samo si ga ti zvala od tih za hotel, ili su ga jedna zvala? Ne, mi smo, Kija je nama našla hotela, a on mi je... Pozdrav za Kiju! Kakve Kija ima veze sa Slobinim spotom? Pa ima, zato što je bilo Pinkove zvezde, a oni su bili sude tu, Kija je našla hotel. Kije je našla... Ajde, izračula za zlobu. Kije je našla... Ne, to nisu bili u braku. Znači, Kije ti nabacila zlobu. Kije je našla... U žiriju su bile, da. Kije je našla hotel i onda sam ja sa Slobom, pošto ja nisam znala gdje što kako, on mi je objasnio preko... Ako ti Kije našla, što nisi nastala komunikaciju s Kijom, nego si sa Slobom? Pa zato što kod Sloba idem u spot, ne idem kod Kije. A Kija ti je našla? Kija je, da. Evo, pitanje Slobano. Jako zanimljiva priča. Dragi gledalci, vi znate o čemu ja pričam. Hvala vam, slušamo dalje.